Dvojica tinejdžera utopila su se na Adi Ciganli u ponedeljak, u danu kada je kraj školske godine na Adi slavilo više od 2.500 beogradskih đaka. Nedelju dana ranije, u Dunavu, kod Apatina, nestala su dva dečaka. Telo jednog od njih pronašli su ribari, 45 km nizvodno. Za drugim dečakom potraga još uvek traje. Tinejdžeri iz Beograda su bili plivači, dečaci iz Apatina su rasli pored reke, ali nisu znali da plivaju. Nismo zaboravili ni na trojicu prijatelja iz Zemuna, čije je živote Dunav odneo pre skoro 3 mjeseca. U zemlji olimpijskih šampiona u vaterpolu većina mladih, ali i starijih, ne zna da pliva. Škole plivanja organizovane su i za decu i za odrasle, ali smo mi daleko i od toga da priznamo da smo neplivači. Postoji i termin poluplivač, a postoje i oni koji se održavaju na vodi. I svi, osim pravih plivača, su u riziku kada uđu u vodu, bilo da je reč o bazenu, jezeru, reci ili moru. Koja je razlika između plivača i poluplivača? Zašto ta provera podrazumeva i test zarona? Zašto je strah u vodi najveći neprijatelj? Danas ću o tome razgovarati sa instruktorima plivanja i ronjenja, Bojanom Vukovićem, Miodragom Lakićem, a sa nama će danas biti i spasilac Kristina Miladinović. Ali pre ovog razgovora idemo prvo do naše Maše. Ona je na Adi Ciganli i to baš na mestu gde su se maturanti utopili. Mašo, prvo mi reci, kada zvanično počinje sezona kupanja na Adi i kada spasioci počinju sa radom? Drago, dobro jutro, želim tebi, dobro jutro gostima u studiju i naravno dobro jutro svim našim gledocima. Informaciju koju smo dobili jeste da je početak kupališne sezone na Adi Ciganli planiran za sredinu juna, odnosno za 16. jun. Ali to će zavisiti od temperature vode, zato što je neophodno da ona bude minimalnih 22 stepena Celzijusa, što jeste međunarodni standard za bezbedno kupanje. I ključna poruka na početku biće zapravo i apel Ministarstva unutrašnjih poslova kao i javnog preduzeća Ada Ciganlija, a to je da svi posetioci Beogradskog mora ne ulaze u vodu pre početka kupališne sezone. Pa čak i kada ona počne, svakako da ne posećuju divlje plaže iz razloga što je nebezbedno. Drago, odgovor na tvoje pitanje jeste da kada počne kupališna sezona na Adi Ciganliji, tada će biti i prisutne spasilačke ekipe, ali naravno i dežurne ekipe hitne pomoći, a ja se nalazim, kako si rekao, na mestu gde se dogodila velika nesreća, odnosno gde su dvojica dečaka, 16-godišnja, izgubila svoj život. Nalazimo se na veslačkim pontonima odakle su oni skočili u vodu. Ovde smo imali priliku i više puta da izveštavamo, ovde imamo priliku i svakodnevno da pogledamo treninge, zato što su kajakaši sve vreme na vodi. A kako će biti organizovana ova kupališna sezona na Adi Ciganli, kakav je kvalitet vode i da li je sve spremno za početak? I naravno, kako oni reaguju u situacijama kada vidimo da neko ulazi u vodu i to pre zvaničnog početka kupališne sezone, kakve su sve bezbednosne mere uspostavljene? O tome ovoga jutra mi razgovaramo sa gospodinom Miodragom Jovićem, koji je direktor sektora za sport i opšte poslove javnog preduzeća Ada Ciganlija. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro. Vi ste 15 godina, kako ste rekli, u javnom preduzeću Ada Ciganlija. Da li se desilo do sada da su se maturanti utopili u Savsko jezero, odnosno da je bio sličan događaj onom koji se dogodio utorak u prestonici? Ada Ciganlija je postala, ajde kažem, omiljena destinacija za sve maturante kada se završi školska godina i to je neka tradicija u prethodnih 5-6 godina. Do sada nismo imali srećo ni jedan slučaj utapanja, ovo je nažalost prvi koji se dogodio i nadam se poslednji, s tim što mi zaista svake godine u periodu kada se završi školska godina i kada očekujemo veću posetu učenika Adi Ciganli, uradimo sve što je u našoj moći da sprečimo ulazak u vodu. Spasilačka, obično je to prethodnih godina bilo negde sredinom juna kada se završi školska godina, kada je sezona kupanja na Adi već u punom jeku, kada su tu i spasilačke službe, službe hitne medicinske pomoći. Ove godine se namestilo da je školska godina završena pre zvaničnog otvaranja kupališta na Savskom jezeru, tako spasilačke službe nije bilo, ali smo mi
svakako kao odgovorno preduzeće, s obzirom smo očekivali veću posetu, višestruko povećali našu službu obezbeđenja koja je patrolno delovala kako na kopnu, tako i vodenim skuterima na vodi. Jednostavno izbacivali smo sve grupe maturanata koje su zaista jako često ulazile u vodu u jezero tog dana i jednostavno probali smo da ih edukujemo, odnosno da ih udaljimo iz vode kako bi bili bezbedni, da ih na neki način edukujemo da je to što rade nebezbedno. S obzirom da je trenutna temperatura Savskog jezera svega 16 stepeni, što je, kako ste rekli, 6 stepeni manje od međunarodnog standarda od 22 stepena, voda je trenutno jako nebezbedna za kupanje. S obzirom na telesnu temperaturu da je već čak 20 stepeni ispod telesne temperature, prilikom nekog naglog ulaska dolazi do stresa za organizam, sužavanja perifernih krvnih sudova, pritiska krvi na srce i ostale unutrašnje organe i onda vrlo često u takvim situacijama kod tih naglih ulazaka dolazi do zdravstvenih problema koji se u vodi rezultiraju obično utapanjem. Spasilačke službe očekujemo kada bude zvanični početak kupališne sezone, međutim, kako ste rekli, ove godine je ranije završena školska godina, pojačane su mere bezbednosti, takođe treba apelovati na sve i nastavnike i učenike, jer će i ranije biti sama proslava, odnosno matura, za sve one koji budu proslavljali tu istu maturu na vodi. Šta znači pojačanost bezbednostnog sektora, koliko je njih i kakav je vid reakcije, odnosno edukacije, pa i apela? Ono što javno preduzeće AC Galija može da uradi, to je svakako preventivno delovanje, odnosno, kažem, edukacija maturanata i neko preventivno delovanje, odnosno izbacivanje iz vode učenika. Mi nemamo nikakav zakonski mehanizam da bilo koga sankcionišemo, da bilo kakvu vrstu represivnih mera napravimo. Mi smo, s obzirom da je AC Galija, odnosno jedan deo kupališta pokriveni bezbednostnim kamerama, videonadzorom, naši radnici obezbeđenja su pojačani u centru veze javno preduzeća AC Galija, gde se kamere non stop nadgledaju. Uveli smo višestruko dežurstvo, znači ljudi koji patrolno obilaze jezero na motorima i u automobilima, a takođe uveli smo i dva čuvara, odnosno ajde da kažem obezbeđenje koje je na vodi, koje na vodenim skuterima patrolira jezero. Takođe tu je i skuterečna policija i oni su prisutni, tako da se ja nadam da će u narednom periodu sve biti onako kako treba, mada zaista ako sagledate sve realno, ovakve stvari ne mogu da se spreče. Možemo da preventivno delujemo i da utičemo da ih bude što manje, ali ne možete sprečiti decu kod koje nemate bilo kakvu represivnu meru da skoče sa pontona, pogotovo u ovom delu gde je kupanje zabranjeno, čak i leti kada su spasilačke službe tu, jer ovo je deo koji je namenjen vrhunskim sportistima. Mi ćemo, kažem, i u narodnom periodu kao i do sada zaista učiniti sve što u našoj moći da se ovakve stvari ne dešavaju, ali evo ja bih iskoristio ovaj put da apelujem prvenstveno na mlade tinejdžere da budu svesni rizika, svesni opasnosti, da jednostavno trezveno razmišljaju, da ne dovode sebe u opasnost zbog nekog dokazivanja, da li drugarima, da li devojkama, zato što vrlo lako pri ovakvoj temperaturi jezera, pri tome da nema ko da vam pomogne, odnosno nema spasilačke službe, nema hitne medicinske pomoći. Drugo, tu je, nažalost, i alkohol, tu su i psihoaktivne substance. U takvim situacijama ulazak u vodu je zaista, aj kažem, tempirana bomba, odnosno vrlo, vrlo opasan po život. I evo, još jednom zaista apelujem na sve da se uzdrže od ulaska u vodu Savskog jezera dok njena temperatura ne dostigne 22 stepena, kada će biti angažovani iz spasilačke službe. I koliko je to opasno po život, to smo videli i čuli, nažalost, u utorak. Da li je i nakon utorka, odnosno juče i u sredu, bilo ulazaka u vodu, iako apelujemo da se ne ulazi pre zvaničnog početka sezone? Mi zaista svake godine, počevši od, ajde da kažem, negde marta, kada krenu već malo više dnevne temperature, konstantno apelujemo da se ne ulazi u vodu Savskog jezera. Nažalost, uvek ima neodgovornih pojedinaca koji dovode prvenstveno sebe u opasnost, ali dovode i drugi u opasnost svojim neodgovornim ponašanjem. Nažalost, i pored ovoga što se desilo, što je zaista jedan vrlo, vrlo tragičan slučaj, i pored svih naših apela, apela MUP-a i uopšte medijske priče koja se podigla na jedan zaista visok nivo, mi smo i prethodna dva dana opet imali ulaske u vodu, opet je naše obezbeđenje reagovalo i na svim, praktično svim delovima jezera imate pojedince ili manje grupe koje pokušavaju da ulaze u jezero, bez obzira na sve apele, bez obzira na sva upozoravanja koliko je to u ovom trenutku opasno. Baš zato što smo imali priliku da vidimo te ulaske u vodu i nakon ovog tragičnog događaja, da li se možda razmatrali ukoliko
sredinom juna, pa čak možda i krajem juna, to ne znamo, zavisi od vremenskih prilika, voda ne dostigne 22 stepena Celzijusa, da se i ranije priključe Savskom jezeru, odnosno Adi Ciganli, kako ste rekli, medicinske ekipe, takođe i spasilačke ekipe, pošto vidimo da je to u ovim okolnostima ipak neophodno. Spasilačka služba je tu onog momenta kada temperatura vode dostigne 22 stepena i kada kupalište bude otvoreno. Spasilačka služba nije služba koja, ajde da kažem, neki način preventivno deluje, iako i to opisu posla. Spasilačka služba pruža pomoć ljudima kojima je potrebna ona u vodi. Znači, mi ćemo angažovati redarsku službu, odnosno ne angažovati, nego i u prethodnom periodu smo imali angažovanu redarsku službu, službu obezbeđenja, koja je, ajde, manje više jednuti isto. Oni rade svakog dana, udaljavaju vode, ljude iz vode, ali spasilačka služba će biti angažovan onog trenutka kada kupalište zvanično bude otvoreno, jer ako bismo angažovali ranije, to zaista može da napravi kontraefekt, da samim angažovanjem spasilačke službe vi pozovete ljude dodatno ulaze u vodu, a temperatura vode je zaista nebezbedna ovog momenta za bilo kakav vid kupanja. I evo samo za kraj, čuli smo da je 16 stepeni temperatura vode, kakav je kvalitet vode, vi vršite, odnosno vrše se i merenja? Gradski zavod za javno zdravlje dva puta nedeljno i dalje, kao i svake godine, vrši uzorkovanje vode. Voda je izuzetno kvaliteta, kao što je bila prethodnih 10 godina, savršena za kupanje. Gospodine Joviću, mnogo vam hvala na svim informacijama, hvala vam i na ovim značajnim apelima koji su upućeni na sve posetioce Ade Ciganli, odnosno našeg Beogradskog mora. Ja ću još jednom napomenuti da je planiran početak kupališne sezone sredinom juna, to je 16. juna, ali naravno to će sve zavisiti od vremenskih prilika, odnosno da li će temperatura vode dostići minimalnih 22 stepena, što jeste međunarodni standard za bezbedno kupanje. Još jednom apel svima da ne ulaze u vodu pre zvanične početka kupališne sezone, a i kada počne, dakle, sezona, ne ići na divlje plaže, odnosno na nebezbedna mesta. Drago. Da, dobro, sve si lepo rekla. Mašo, hvala ti. O ovom problemu ćemo pričati i mi u nastavku Uranka. Razgovaram sa instruktorima plivanja i ronjenja, Bojanom Vukovićem i Miodragom Lakićem, a tu je i Kristina Miladinović, ona je spasilac. Hvala vam. Hvala vam što ste došli u Uranak i što ćemo pričati o ovoj važnoj temi. Ne znam odakle bih krenuo, jer čini mi se da je ovo jako veliki problem, ali ono, ajde, što je najčešće možda negde greška, a vi ćete me ispraviti, veoma često se dešava da neko ko nije obučen osmeli se i pokušava da spasi nekoga za koga vidi da se topi, da se davi. Jeli? I šta onda tu biva? Jeste, to je najčešći problem kada lice u takvom trenutku pokušava da, mi kažemo, glumi heroja, pokuša da spase. Naravno, svi mi negde to želimo da uradimo, ali jako je opasno kada na neki nestručan način priđemo osobi koja se utapa, jer na taj način dovodimo i sebe u opasnost. Mm-hmm. Uvek savjetujemo da u takvim situacijama ono što možemo da uradimo kao nestručno lice jeste pre svega da pozovemo stručnu pomoć. I druga važna stvar koju možemo da uradimo jeste da dodamo neki predmet, da li to bila grana, štap, lopta, dakle nešto na što će osoba koja se utapa moći da se popne na taj predmet i jednostavno udahne. Ono što nikako ne savjetujemo jeste taj direktan kontakt, lice u lice. Nego da se priđe od pozadija. Tako je. Ili da se upravo doda taj neki predmet na što će se osoba popeti, zato što kontakt lice u lice često dovodi problem da imamo dva nesrećna slučaja umjesto jednog. Umjesto jednog. E, sad kada pričamo o ova dva slučaja na Adi Ciganli, i Maša je rekla, i mi evo sad napominjemo, nikako ne treba da zaboravimo da sezona na Adi još nije ni počela. Jel znam koja je otprilike voda, temperatura vode sad? Mislim da su rekli da je nekih 16 stepeni, a da je za optimalno kupanje potrebno minimum 22 po nekim standardima. Dakle, znači, hladno je. Tako je, još temperatura nije dostigla neki minimum. Da. E, ko su plivači? Plivači? Ili mislimo da smo svi plivači? Pa, mnogo nas misli da smo plivači, a zapravo smo poluplivači. Zapravo smo osoba koja može da prepliva neku kraću distancu, što definitivno ne može da se nazove umećem plivanja. Plivač, recimo, kod nas u sportskom centru i generalno imate, recimo, ako polažete neke za plovnu dozvolu, recimo plovidbenu, da vozite motorni čamac i slično, morate da donesete potvrdu tamo u kapetaniju da ste plivač. Tu potvrdu možete da izvadite kod nas u sportskom centru Milan Gali Muškatirović i na još mnogo mesta i mnogi klubovi to daju. Kako izgleda sam test? Lice koje polaže, skače,
u vodu, na noge ili na glavu, totalno je nebitno. Pliva nekih 20 metara u grudnom položaju, to može biti prsni stil plivanja, kraul, slobodni stil, pa čak i da kažem neki amaterski priučeni sa glavom iznad vode. Zatim se promeni položaj sa grudnog na leđni, pa se pliva narednih 20 metara u leđnom položaju i nakon toga se zaroni na dubinu od 2 metra i izvuče se neki predmet ili na dužini ne kraćoj od 10 metara da biste dobili tu ocenu, odnosno potvrdu da ste plivač. To podrazumeva da smo sposobni ili da plivamo i da dišemo konstantno dok plivamo ravnomjerno, pravilno, da se ne zamaramo od samog nepravilnog disanja. Zatim promijeniti položaj, nekada situacija to zahteva, da odmoriti se na primjer na leđima i na kraju krajeva plivač nije onaj ko ne može da izroni bar minimalnu distancu, kažem, ili da ode na minimalnu dubinu zarona. Dobro, ali to je sad kad vi nekoga testirate, kada dođete u tim uslovima i znate šta vam je test i to uradite i date ocenu. Tako je. Kako na plaži ocenite da li je neko plivač ili nije? Na plaži... Kako mi da ocenimo? Kako... Zapravo prvo moramo da poznajemo neku oblast, recimo u slučaju plivanja, pa ćemo da onda moći i da sebi damo za pravo da ocenimo nekoga. Možda je to negde više pitanje za nekog spasioca, kažem na plaži kako proceniti to. Ja sam jedno vreme radio kao spasilac, sad uskačem koleginici u njenu oblast, ali ako se primeti da je neko nesiguran plivač, ono što je poluplivač, kada recimo su pokreti ograničeni, ruke ne izlaze dovoljno iz vode, ako pričamo o kraulu, vidi se to, neko ko poznaje tehniku plivanja, on u sekundi vidi da li neko siguran ili nesiguran, da li neko taj može da otpliva neku dužu distancu ili ne. I samim tim taj neki spasilac će deluje preventivno. Ili u ovom slučaju... Kristina, kad dođete na posao i kad su one osmatračnice, jeli, gledate, šta prvo uočite? Šta vam je prvi alarm da od te osobe može doći neka opasna situacija? Mi smo toliko obučeni da osoba čim uđe u vodu, to je prilikom ulaska u vodu možemo da procenimo u kakvom je stanju. Pa sam ulazak u vodu. Šta uradi, šta gledate? Ajde, opišite mi. Sam ulazak u vodu, dakle, pre svega vidite osobe koje odmah hoće da skaču. Znači, oni nisu upoznati, recimo, sa tim nekim preventivnim merama prema nama samima, da vodimo brigu o tom postepenom ulasku. Osoba kada pliva, kada mi posumnjamo da neko možda nije za taj bazen ili uopšte za tu dubinu, mi radimo test provere u smislu da on podigne ruke gore i da proba da radi nogama. Na taj način mi proveravamo da li on će potonuti ili će se održati na vodi i to je nama jako važno. Znači, nije dovoljno da osoba ume samo da pliva, odnosno da pređe određenu distancu, već da ona može u trenutku kada, recimo, se umori, kada stane na sredini bazena ili same otvorene vode, ume da se održava. I to je ono što je najbitnije za nas. Ukoliko ne može, odnosno vidimo da tone, naravno, preduzimamo mere u smislu da jednostavno ta osoba nije za taj bazen i šaljamo ga u bazen za rekreativno ili za mali bazen ako je pitanje djeti. Dobro, ali kada kažete vidite nekoga ko je ušao pa odmah ste procenili da ne zna da pliva, je li mu priđete, je li sugerišete nešto? Naravno. Naš posao se bazira najviše na tome da mi pružamo mere prevencije, što znači da mi u svakom trenutku korisnicima kupališta dajemo neke edukativne savete koje su jako bitni za njihovu bezbednost, za samo boravak na vodi. Od toga da nema skakanja, nema trčanja, nema ronjenja, znači sve su to neke stvari koje mi, da kažemo, zabranjujemo, ne da bi nekome uskratili neki boravak na vodi, već samo da bismo povećali nivo bezbednosti njihovog boravka na vodi. Da. Ronjenje i plivanje. U čemu je razlika? Pa ima puno sličnosti, ali ima i puno razlika. Ronje se obavlja ispod vode. Tako da, ali da bi se ronilo, mora prvo da se nauči dobro da se pliva. To što koleginica kaže, potpuno je u pravu. Tehnika je malo drugačija kod ronjenja, pogotovo to mi zovemo ronja na dah, pošto je to razlika od onog skuba ronja, ronja na dah. I to najčešće koriste omladina, klinci, da bi se pokazali, da bi pokazali koliko mogu da budu izdržljivi, kako imaju tehniku. Tu najveći problem. Postoje neki parcijalni pritisak kiseonika koji mi ne objašnjamo na ovom nivou. Znači, to se radi kod obuke za ronjenje. A najopasnije u stvari kod ronjenja je to ronjenje na dah. Što? Pa zato što se tako najčešće ljudi dave. Kako? Dave se zato što imamo mi u organizmu kiseonik i ugljen dioksid. Ugljen dioksid nam kaže, ajde gore, ajde idi gore, ajde idi gore. Mi nemamo receptore za kiseonik u organizmu. I kad
nam ponestane kiseonika, mi dobijamo blackout. Znači, to je prekid svesti i tad se dajemo najčešće. Ako nekog nema blizu da te izvuče, te pomoći, samo ti izbaci na površinu, gotovo je. Znači, zato mi u ronjenju, a i vjerojatno i u plivanju, mora da imamo nekoga pored sebe. Uvek treba imati neku pored sebe. Jer taj blackout, on se često javlja kod ljudi koji forsiraju. Znači, mladi ljudi misle da su u punoj kondiciji, da mogu da naprave sve što je moguće i što je nemoguće. Znači, on može vam se desiti iako ste dobar plivač. Bez obzira koliko ste jako dobar. Rok Petrović, on je naš predstavac, se udavio pre 4-5 godina, tako što je lovio ribu. Ovde na Adi imaju dve stvari. Površina vode je tolika koliko je 20 stepeni, ali već na 2 metra dubina je 17 stepeni, a dole 10 stepeni čak i leti. 10 stepeni je jako, jako hladna voda. I još jedna stvar, dole postoje alga, odnosno postoje biljke, trava, takozvana, koja daje osjećaj još veće neprijatnosti. Kad se trava obmota oko nogu nekom plivaču ili ne plivaču, dolazi do panike, a panika je uvijek najgora stvar u svemu tome. Zbog panike su uglavnom i dave ljudi. Retko se ko davi koji ne plivač, uglavnom se dave plivači. Zato što misli da su sigurni ili ti poluplivači, već kako ih kategorišimo, kad uđu u vodu, ako im se obmota trava, ako zarune, oni misle da ih je neko uhvatio, to se javlja panika. U vodi, kada se bilo šta pecne, vi se trgate. Tako je. I onda je to, dolazi do panike. Najviše kiseonika troši mozak naš. Kad nam mozak potroši ovo što možemo da izdržimo 30 sekundi, minut, bez vazduha, ako nas je panika, to je da se skraćuje na 15 sekundi. Kad se skrati na tako, onda jedino neko pored nas može da nas spasi, ako nema niko pored nas. Gotovo. Da. I samo mi reći, je li nužno, ako ste dobar plivač, da ste dobar i ronilac, ili ako ste dobar ronilac, da ste dobar plivač? Ne. Imaju ljudi koji ne smiju da zagnjure glavu pod vodu. To je nešto tako ljudski. Pa se onda pravi tehnika, ajde polako, ajde ovo, ono. Disanje je malo drugačije i rad s nogama, pogotovo ljudi u letnjim dobama, letnjim periodima uzmu peraja, pa peraja kad se uzmu, to je poluga koja je puno veća, pa se javljaju grčevi, pa treba potpuno drugačije pokrete raditi, iz kuka, sa velikim mišićima pokretati nogu, tako da i tehnika ronjenja je drugačija. E sad, ronjenja tehnika je ona što uglavnom upražnjavaju omladine klinici, to je takozvano prstno plivanje, prstno ronjenje, tu je najveća opasnost ta da se ne pretara sa dužinom. Znači, treba znati svoje mogućnosti. Kako znati mogućnosti? Tako što uvek nekog pored sebe, mi na bazenu kada imamo i treninga obično, znači ne smiješ da roniš, bez ovo što smo svi ronioci, ne smiješ da roniš sam, mora neko te gleda. Ako te ne gleda, u opasnosti si, bez ovo što ti završuje kurs i znaš da roniš i sve to, mora neko da gleda na tebe. Kad smo kod tih kurseva, kod škole, aj prvo mi reci, je li teže naučiti nekoga da pliva ko pojma nema s plivanjem ili nekoga ko navodno zna da pliva? Pa i tu su individualna odstupanja. Najlakše je naučiti onu osobu koja se ne plaši, koja nema taj strah od vode. Strah je veliki blokator. Šta se dešava kada skoro sam obučavao jednu devojku 30 godina i samo smo hodali u plitkoj vodi, na primjer, i držali smo se za ruke, jer devojka ima jak strah od vode. I kao, drži me za ruke, tako jako je steže da prsti me bole. Pazite, to je devojka, ja sam muško, jer jači sam tu, ne želim da... Nego jednostavno, strah blokira sve mišiće. Ako blokira mišiće, mi ne možemo da izvodimo pokrete. Malo pre ste pitali kako primetiti lošijeg plivača. Taj strah veže te mišiće, mi gubimo mogućnost pomeranja u zglobu. Pokreti su kruti, nepotpuni, zavesla i ne može da bude ceo. Poenta u plivanju je uhvatiti vodu što dalje ispred sebe i gurnuti je tamo iza. Na taj račun se mi pokrećemo kroz vodu, naravno da imamo taj horizontalni položaj. Zapravo, a što se tiče, ako se čovjek ne plaši, mislim da je najbolje krenuti iz početka. Tu je nekako, slaže se jedna vežba na drugu, učimo postepeno, tu i raste samopouzdanje pa i volja za samom obukom kod polaznika. Prvo što se uči, prvo je to upoznavanje sa vodenom sredinom. Ući malo prošetati, prohodati, skočiti, vidjeti koja je razlika, jer voda je dosta gušća od vazduha, daje veće opterećenje. Zatim, prva i najvažnija vežba nakon toga je vežba disanja upravo. Jer bez disanja, jeli, ne možemo
da preživimo ni van vode. Tako da moramo da održavamo taj ciklus s ravnomjernim udisa i izdisa i jednostavno bavimo, kao recimo idete na džoging lagano, dišete, ništa više od toga. Plivanje nekom umerenom brzinom podrazumeva isto jedno prijatno disanje, lagano, umereno, bez prejakog udisaja, bez prevelikog izdisaja, na taj način štedimo energiju. Zapravo tehnika plivanja kao i svaka druga tehnika podrazumeva najekonomičniji zadatak da se, najekonomičniji način da se izvrši neki zadatak. Što bi recimo u ovom slučaju u plivanju bilo od ivice do ivice, na primjer, preplivati nekim stilom, a da se što manje zamorite. To je zapravo tehnika. Ali kada se vratimo na ovaj slučaj, tinejdžeri su skakali u vodu sa pontona koji koriste kajakaši, gde je voda duboka 5 metara. To mesto nije predviđeno za kupanje ili za plivanje. I sad kada pričamo o Adi konkretno, šta je specifičnost Ade Ciganlije? U čemu je, sad mi bismo rekli, pa to je jezero, veštačko je, ali tako je, znači tu je sve to jezero, šta sad možda je ovde pliće, ovde dublje, ali ima li nekih specifičnosti? Pa svako kupalište, pogotovo kad pričamo o otvorenim vodama, ima svoje specifičnosti. Kada govorimo o samoj Adi, generalno to su, kao što smo pričali o dubinama, te neke temperaturne razlike. Niko ne može da zna zasigurno u kom delu se šta nalazi ispod vode. Ono što je problem jeste upravo to što se ljudi kupaju na mestima koje nisu predviđena za kupanje, koje nisu obezbeđene i koje jednostavno ne treba da se na takvim mestima pronalazi prostor za neku zabavu i rekreaciju. Koliko često tokom sezone imate intervencije? To je, da kažemo, i najčešće. Jel pričamo o dnevnom, nedeljnom, mesečnom nivou, kako? Tačan broj i statistika, da kažemo, zapravo se ne zna. Zato što na mnogim... Ne, vi, na vašem primjeru, koliko ste, recimo, evo, prošle sezone puta intervencije? Pa nije, ne mogu da kažem da je to bilo svakodnevno, ali ono što se mi trudimo jeste da taj broj intervencija smanjimo na minimum. Kada dođe moment da mi treba da skačemo u vodu, mi smo propustili jedan veliki deo našeg posla, odnosno upravo te mere prevencije. Mi nismo sprečili da se nešto dogodi. Vodimo se sloganom mera prevencije pre intervencije. Znači, mi ćemo učiniti sve da do toga ne dođe. Mi kažemo da najbolji spasilac suvi spasilac, odnosno onaj spasilac koji nije imao intervencije. Tako da mi ne možemo, odnosno ne želimo da se hvalimo brojem intervencija, jer to znači da nismo uradili jedan dobar deo našeg posla pre toga. Tako da ne bih izdvajala brojke. Kako mi da se ponašamo koji se ne topimo pored nekoga koji ima taj problem? Šta u tom trenutku da radimo? Ono što sam rekla, najvažnije je... Ljudski je da pomognete. Tako je. Nikako ne smemo da dovedemo sebe u rizik. Znači, ako dovedemo sebe u rizik, nećemo moći da pomognemo ni drugome. Pozovemo stručno lice, ako ne postoji, pokušam da nađem neki predmet koji će mi biti na dohvat ruke, koji ću dodati osobi na što će ona moći ili da se povuče, da dopliva do obale ili jednostavno da se popne kako bi udahnula. Naravno, svaki vid komunikacije je da pokuša osoba da se smiri. Uzroci utapanja su razni, ali ono što najviše doprinosi samom utapanju jeste upravo strah. Ako mi uspemo da uz komunikaciju osobe damo dobre informacije u smislu okreni se na leđa, smanji pokret i tako dalje, ali opet kažem, u takvim situacijama i osoba koja nije profesionalno lice, pitanje je koliko ona može u tom trenutku na taj način pomoći. Šta je s čuvenim grčom? Grč je isto jedan od uzroka, da kažemo, utapanja, odnosno kada se telo dobro ne pripremi za sam ulazak u vodu. Kod grča uvek savjetujemo okretanje na leđa, blagi pokreti i da sačekamo da grč prođe. Vir? Pokušamo da se ne kupamo na mestima gdje su virovi, to je najvažnije. Ako nas zahvati vir, pokušamo da izađemo sa strane, znači nikako da ne idemo u sredinu vira. Znači, nismo jači od prirode i toga treba da budemo svesni. Vi ste malo pre rekli, kad smo pričali o ronjenju, isto su i tu su velike razlike. Mladi često bez potrebnog znanja, potrebne opreme, kreću u tu avanturu. Neko iz ludosti, neko da bi se dokazao, neko, ne znam sad, razni su razlozi. Ali ronjenje je pod vodom. Kako mi da znamo da onaj ko je pod vodom, da mu nešto fali, da mu treba pomoć? Pa ako ga ne pratite, ne znate da li mu je, šta se događa s njim, da li roni, da li dahuje, da li pravi statičku apneju, da li kako se ponaša, to sad nema tu procene. Znači jedino spasioc da bude pored njega ili njegov buddy, tako se kod nas to kaže, partner koji je pored njega i prati ga non stop. Ne može drugačije. Treba napraviti prevenciju, znači to je najbitnije, znači
u škola, mi smo pokušali jedno vreme da napravimo, znači, 15 minuta pričanja o spašavanju, pošto mi imamo spašavanje, naša spašavanja malo specifična, ali u principu su vrlo slične. Zato što mi spašavamo i iz dubine. A deo sporta, deo obuke o spašavanju i deo nekog našeg ronačkog, da kažem, lepoga, lepe priče gde treba da se uživa. Najbitnije je to disanje, što je kolega, najbitnije je biti opušten, ali da biste bili opušteni i da biste disali, mora da provedete dosta vremena na treningu. Nama se trening sastoji 90% od plivanja. I tu vidite kako se ponaša, kako ono. Kod nas, na primjer, nije poželjno čak da kažeš, plašim se. Ja se plašim i onda prema njemu znaš kako će se postupaš. Najgori su oni koji su jaki. Koji se ne plaše. Koji se ne plaše ničeg. Kad mi dođe takav koji ja, koji je spreman fizički ovom i kad se ne plaše, onda ja počinjem da se plašim. Da. Imam još dva pitanja za kraj. Može kogod hoće da mi odgovori od vas. Prvo mi recite, ako krene društvo i znamo da jedan u društvu ima epilepsiju, dijabetes, neki drugi problem, šta sad radimo, kako se ponašamo, ne možemo njemu svaki čas govoriti, i to je malo i bez veze, realno odgovoriti, ti pazi, ti imaš epilepsiju, ti imaš, znači, pa, ne možemo se tako ponašati. Po meni tu je opet najveći problem same osobe koja ima jednu od tih bolesti. Dijabetičar je dužan da bude odgovoran prvenstveno sam prema sebi, a zatim i prema tom svom društvu. Ono što mora da uradi je, i često je pojava da ljudi koji se samo plaše, ne sa sramote ih i neće da kažu, ni za, recimo u ovom slučaju, za epilepsiju, za šećer, ali to jednostavno mora, ako društvo već ne poznaje dovoljno da ne zna da za taj problem, to mora da naglasi ljudi, ja imam ili drugari, ja imam epilepsiju, pazite, ako dođe do napada u vodi, onda je to jako, jako teško. Bio je, mislim, pre godinu ili dve, jedan slučaj utapanja na malom bazenu gde je majka sa detetom bila isto epi napad, se desio u bazenu dok se ona presukla, bazen je plitak, dete moglo da stoji, ali u tih par minuta dok se ona presukla, problem se desio. Znači, prvenstveno, odgovornost prema sebi, ako znam da sam rizična grupa, onda moram ili da ne radim, da se ne izlažem tom riziku, ili da kažem drugu drugarici, kogod je sa mnom, moram pazi i to je to. Znam da ćete mi reći da je individualno, ali hoću neki prosek, okvir, od do. Koliko je potrebno naučiti da plivate? Da naučimo plivamo, pa neki dobar, kvalitetan prosek je 30 časova. Može to se uraditi i za 10-12 da neko nauči, baš ono što smo rekli od tačke A do tačke B, ali da neko bude stvarno, da budeš siguran da kažeš ok, sad možeš da plivaš je nekih 30. Da, mnogo vam hvala. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Hvala i vama.